samo mi prolaze kroz glavu, nemoj odustat. Znači, baš nemoj odustat. Fokusiraj se. Znači, koncentriraj se. Imamo novi stol, stol broj 8. Jedna terina, jedna pašteta, jedan losos. Da, šef. Nova narudžba, stol 11. Dvije paštete, dva lososa, dvije kamenice, dva raviola, jedan oslić, dva kotleta, jedna prepelica, četiri deserta. Da, šef. Hvala. Možeš dvije peć. Stol 4. Još dvije. Reci mi šta ti mogu pomoći. Evo, servira jedan, drugi. Sad će ti ona da palačinku to servirati. Evo ga, može. Ja mislim da bi ih mogli tu, na 240 šefe kamenice. Pa i morate samo gornji grijač si upalite. Samo je gornji grijač i tu. Može, to je to. Samo mi dodaš trej, uvalim, kažeš kada da izbacim i to je to. Jednu odmah ako imaš. Evo ti. Evo, gotova je. Ni slučajno već od ovog, ni slučajno. Čekaj, najprije krem sir, je tako? Da. Najprije da, krem sir, evo ti ga gori, okay. Polako, super. Smiri se, please. Da, može. Uletavam nazad i da, glava se opet gubi. Ne znam točno što imam za radit. Možda je i to, ne znam. Stol broj 5. Jedi ravioli, jedna kamenica. Da, šef. Da, šef. Dam, ja ću dalje, ti slaži na ovaj ciklu. Može. Koki, koliko previše ti ostaje? Previše je to lososa. To je puno previše lososa. Okej. Okay. Ovaj okej. Okay. Taj da. Okej. Okay. Pa stoji pored tebe, da li vidiš šta radi? Da. Najgore mi je to što se nisam mogao danas pokazat u najboljem svjetlu na tom hladnom, a bar sam eto tija da dobijem to hladno. Jer sam mora tu biti više oko Marijane i nju smirivati i pantit blokove i za nju i za sebe. I eto ti. Brioš, ove je, jel slažeš? Sekunda još, tu su. Nije još zapečeni. Nemoj pomagat ću. Daj, tu sam, nemoj pomagat. Nije gotovo. Pa znam nije da nije gotovo, Marijana, gotovo, samo nemoj pomagat, sam rekla. Tu sam, Marijana, ću ja preuzet. Da, reci. Čovjek ti pomaže. Da. Prihvati, hvala. Pomoć. Nemoj se svađat s njime. Okej. Okay. Dobro? Da. Nisam ljut na Marijanu, iskreno vam budem. Ja sam znao da će se nešto tako dogoditi. Nije uopće fokusirana, nije unutra. Čekaj da uzmem, počneš liku. Zašto si paštetu vadila iz kalupa prije? Ajde, radi. Za biti lakše. Da, sam mislila da će biti lakše, šefe. Kako će biti lakše? A nikako. Pitje, da, mislila sam da će biti lakše. Da će biti brže. Ti imaš odgovor na sve, a u stvari nemaš odgovor na ništa, tako, tako? Tako je, šefe. Sjajno. Tako je. Želim ispraviti stvar, želim pokazati da mogu, da ne znam ni ja šta. Ona jednostavno ne zna šta radi u tom trenutku. Stavlja komponente, vrti se oko sebe, nešto miče, dodaje, što totalno nema veze.